Važno je da ti želiš uspeh. Jer ti ako nešto želiš, naći ćeš vremena za to. Samo je pitanje koliko želiš. Svaki put kad su objavili moj rad, ja sam dobila klijenta. To, ej, slušaš ovoga, slušaš onoga, slušaj sebe i cepaj pravo i nema šanse da ne dobiješ ono što želiš. Mirjana Kika Milošević je talentovana body art umetnica koja stvara neverovatne iluzije na telu. Njeni roditelji kažu da je naučila da crta pre nego što je naučila da hoda. Crtala je svakodnevno na svim dostupnim površinama. 3 godine nakon srednje škole Mirjana je rodila sina Danila, majčinstvo joj je dalo snagu koja je bila potrebna da poče da radi ono što je oduvek želela. Dobitnica je brojnih domaćih i internacionalnih nagrada. Pozdrav društvo, opet mi sa vama. Dobrodošli u još jednu epizodu kanala Stepenicama uspeha. Danas imamo fantastičnu gošću koja se bavi neverovatnim stvarima, ima neverovatan talenat i pored ostalog je majka, pored ostalog je borac i što je najbitnije izborila se sa ličnim demonima. Da ne dužim dalje, hajde da upoznate moju današnju gošću. Mirjana Kika Milošević, dobrodan, dobro nam došla, to jest mi smo došli kod tebe, pa sad ne znam kao, ja sam najviše ovo nakon. Dobro mi došli. A bolje vas našli, ajde tako da. Stvarno radiš neverovatne stvari, ja sam pogledao ceo tvoj YouTube kanal, pravila si super kolaboracije sa raznim kompanijama, izvođačima, znači ono je stvarno bilo ludost. Može da nas na oko provedeš od toga kako je to nekada bilo, pre nego što si započela svoju profesionalnu karijeru i kako je vreme prolazilo da nas uvedeš u to šta si radila i kako si došla do ovog mesta da te bukvalno ceo svet onako gleda i prati. I čak sam vidio iz Meksika ljudi pišu "We love you Kika", ja sam ništa, ono je bilo i Brazil, vrh. Znači, ceo svet se oduševilo. Da ne dužim dalje, pričaj. Evo sad ću sad da ti kažem. Pa pazi, meni je sve to krenulo iz hobija. Znači, ja stvarno nisam ono planirala sad, nisam ni zamišljala da ću da budem ovde da jesam. Prostog razloga što meni se desilo u životu, eto, da imam neku situaciju gde nisam mogla da pronađem ovaj posao. I rešila sam da zarađujem od svojih 10 prstiju. Bila sam u fazonu, ok, znam da crtam, daj da probam to da radim. Više nisam znala šta ću. I tako ću ja krenem da radim ove zidove. Krečila sam, gletovala sam. Znači, odatle se počela. E, posle kad sam povredila kičmu, znaš ono, ja nisam mogla nešto drugo da radim. Jednostavno, to je vrištilo u meni, ja sam morala da crtam. Nisam htela da prekinem uopšte da radim murale, ali sam htela da ostanem u svemu tome. Onda sam ja videla da mogu da crtam na onim dečjim rođendanima, znaš, one decu, pa one dečji face painting. Da. I onda sam ja krenula to da radim. I probila sam se na beogradsko tržište tamo, krenula da radim te u tim beogradskim igronicama. I jedan trenutku, čoveče, toliko sam se bila smorila jer sam mogla da nacrtam sve što sam, znaš, ono što mi pokažu. I uzmem ti ja tako jednog dana da vežbam i krenem, bukvalno ako što sedim s tom, crtam na butini. I ajde da probam neke iluzije, ali stvarno, znači ja sam svuda crtala, da. Ovaj neki otpor prema papiru. Da, to je to, da. I to ću da kažem. Nekako mi je lakše. Ne samo što je lakše, nego mnogo je veći izazov. Jer pazi, ti papir ti je skroz ravan. Kao platno. Htela sam da kažem canvas. A kad radiš na delovima tela koji su poprilično reljefasti, drugačijeg oblika, ti treba da napraviš od tog oblog dela nešto što je ravno. Idi na ravnom delu da napraviš 3D. Tako da mi to bio i velik izazov. Ja krenula tako da radim na butini, crtala za neku malu iluziju, izbacila na Facebook, na Instagram i kao, ljudi su bili ufasano, wow, ok, super sve to. Međutim, ja sam samo ostala na tome wow i nisam htela samo wow, htela sam da to monetizujem. Pa naravno, da. Od nečeg treba da se živi. Došla sam do situacije gde sam mogla stvarno sve da uradim, ali ništa od toga. I vidim jednom na takmičenje Nix Face Awards 2016. godine, takmičenje make-up artiste. Sad nije samo make-up artist, nego ima tu i crtanje dosta. I ja sam bila u fazonu, ok, ima crtanje, ja ne znam toliko dobro da šminkam, nemam ni četkice, mislim sad vidiš šta je ispred tebe. Da. Ali ja sam tad imala 2 četkice, da. A sam bila u fazonu, nemam problema, ja ću da radim sa 2 četkice, ali moram da probam, jer tad su, bila je nagrada putovanje u Ameriku, što mi je bilo ono,
životna želja da odem tamo u Hollywood i kao bit ćeš beauty vlogger godine, dobit ćeš i posao, bla. I ona sam rekla, to je to, znači sad imam neku siguricu, dobit ću posao, plus Amerika, jel? I ovo, ja se prijavim tako za to takmičenje, dve četkice, nemam para, treba da platim montažera, da se uradi video, nemam ring light, pravila sam od šper ploče ring light, još uvijek ga čuvam, ovo je katastrofa, izgleda nema veze, ja ga volim. I onda sam ja krenula kroz te izazove, kroz to takmičenje i posljednji izazov gde sam uradila, bio izazov optička iluzija, ja sam bila u fazonu, to je moj fah, to je moj deo, sad ću da iskidam to i stvarno sam napravila brutalnu iluziju, pretvorila sam sebe u drvenu lutku, 10 sati sam radila, oči su mi ispale, znači to je bilo strašno i pobedim na takmičenju. I tu sad se dešava nešto. Ja sam pobedila, ja sam bila u Americi, međutim, nema posla. Trebalo je da bude posla, trebalo je da radim za tu kompaniju, međutim, ništa se nije desilo. Ja sam bila toliko, kako da kažem, razočarana. I pala sam u depresiju. Znači, toliko toga sam uložila, razumeš? Treba da iskeširaš sve i imaš neku viziju da će to sve da bude kako treba, ali ne zavisi se od tebe. I tako moja lutka ostala na YouTube-u. Sve to bilo onako malo pregleda. I onda se desilo čudo. Ali stvarno se desilo čudo. I ja ne znam sad gde bi ja sad bila da se to nije desilo. Neki DJ Zant, Facebook stranica, šerovao je moju lutku. I to je bio takav hype na internetu. Ja sam imala ne oko 40 miliona pregleda za dan. Da je to krenuo Facebook, Instagram. Utišlo je viralno znači na YouTube. Da, ja sad ne mogu da verim. Mrežama. Da, jedna stranica, druga stranica, treća stranica. Ljudi me dodaju na Facebooku, na Instagramu. Da, ja sam bila ono, okej, šta se sad dešava? Znaš, ono, bilo mi frka, bilo šta da komentarišem, šta ako se vrati nazad, znaš? Da. I tako je krenulo da moj rad postane viralan i neko mi je primetio. Ljudima se sviđa, znači, mislila sam prvo da je problem u meni, a u stvari ne. Samo je trebalo da imam taj, kako da kažem, moment na internetu koji sam, ja mislim, zaslužila. Jer ipak sam odradila remek delo, kako je ovo sazvučalo. Ali jeste, si vidio. Naravno, kako ne, čovječe, ono je živa lutka, iluzija koja je onako na onom crnoj pozadini. Kada odradiš, to je nevjerovatno stvarno ono. Pored same iluzije, koliko još stvari tu dolazi, da li igra svetlo veliku ulogu, kamera, možda nam objasniš kako si uspela da je nacrtaš, kako izgleda taj proces izacrtanja i da li planiraš pre toga ili samo dođeš i kreneš da radiš direktno? Pa prvo kad je lutko, ja inače ne radim skice zato što se crta na papiru, to mi baš ne ide, ne želiš da vidiš kako crta na papiru. Ali ja sam imala 7 dana. 3D model. Da, 7 dana imala sam vremena pa sam ja razmišljala kako ću šta. I drugo, jako je važna ta postprodukcija. Crna pozadina, da se podesi i kamera, levels i color korekcija, da to sve bude kako treba. A s druge strane, nije samo sada ti podesiš to u video editu, već ti moraš i da znaš da napraviš gde ćeš da staviš tu crnu boju. Plus što treba da uradiš 3D varijantu svega toga, jer bukvalno ja sužavam svoje telo, da ne bi bilo ono kao samo se mi odseka crnom bojem. Znači moram tačno da znam gde ću da napravim tu oblinu, odnosno 3D. Jako je važna priprema, tad mi je bila važna priprema zato što to bilo takmičenje. Inače, nikad ne radim skice. Mnogo mi energije odlazi na to crtanje, a ja kad imam tu zamisao u glavi, ja upalim kameru, pripremim sve i krenem da crtam, jer ja nigde ne žurim. Ako treba 10, 12, 13 sati da crtam, ja ću da crtam. Stvarno mi nije to problem, ja to volim da radim. Znači, izvežbala si strpljenje. Jesam, da. Zato što volim to da radim. Stvarno mi nije problem. Znam da nije čega ću napraviti nešto. I to mi onako daje energiju, znači i motivaciju. Naravno, kako ne, pogotovo kada radiš to što voliš, to je onako oslobađajuće i dosta ljudi nema tu priliku da radi to što voli i ti nisi imala jako dugo vremena, dosta si se borila samo sa sobom, borila si se sa svojom okolinom, zato što si bila to što jesi, zato što si onako imala svoje neke stvari koje si htela da izmeniš kod sebe. Hajde malo nam pričaj o tome, kako izgleda ta unutrašnja borba, ako želiš da podeliš. Pa naravno, ja sam od uvek volila
taj creepy fazon, taj dark fazon. Ja sam od malena gledala horror filmove sama kod kuće, što mi je... Ja ne gledam, na primjer, horror film kao ti. Mene, ja stopiram da je ta maska strašna da vidim kako je sad to neko uradio dok neko drugi se plaši. Jer meni to stvarno od malena bilo fascinantno. Gledaš iza kamere što iza se kamere, da, iza televizora, ode mi. Ove, tako da uvek me privlačilo tako nešto. Crtala sam kao mala kosture, volila sam te ovaj, strašne stvari. I, ovaj, i čak sam i radila i sam onako sa lateksom, sam ouka, mislim vidim kao na internet nešto, pa ja kao napravim to neki prorez, pa idem napolje sa rogovima i ono, ljudi ono, te gledaju, ova nije normalna. Da, čak sam išla sa rogovima i po sina u vrtiće, ovaj, to je dosta. Nema veze. Mogu samo zamisliti. Žurila kako sam, kasnila sam, da. Kad sam krenula da, se, da, da radim taj neki dark fazon i taj dark art, poprilično su ljudi bili u fazonu da sam sektašica. Ali stvarno, niko nijednog trenutka nije pomislio, vidi devojka kako kida, kako radi, vidi sa šta je napravila, nije od čega ovo, pazi, radi masku za horror filmove. Znači, to ne, uopšte ljudi ne gledaju na tako. Već si ono u fazonu, ona je sektašica, plus ima piercing, pazi, ono, farbala se u plavo, razumeš? Uđem u taksi i pitam je taksi, zašto su ti obrve plave? Znaš, i onda ti je mnogo teško što te ljudi... Izvini, ovo. Ali jeste stvarno, da. I onda ti je mnogo teško kad ljudi tako reaguju na tebe. Ja sam bukvalno ovdje bila frik. Mnogo sam se bojala da izađem onako kako želim da izađem u centar grada. Iz prostog razloga što nije ti sve jedno i ružno se osjećaš zato što bukvalno gledaju ovako u tebe i uopšte i se ne trude da ti ne vidiš, nego se trude da ti vidiš kako oni gledaju tebe. I stano sam onako, jao, znaš, glupo mi je, sramote me, i onda sam shvatila, čekaj, stani, zašto ja samu sebe ograničavam zbog drugih ljudi, zbog mišljenja drugih ljudi. Jednostavno, ja sam imala tu borbu i onda se desilo da sam otišla u Hollywood sa svojom kosom, kako god da je, sa obrvama, gde me niko nije pogledao uopšte. Znači, ja sam bila totalno kao i svi drugi ljudi. Uopšte te ne gledaju da si kako si obučen, da si iscepan, da si bos. Ne, ljudi žive svoj život, devojke nose svaki dan drugu periku. Nose ona skal sočivu u toku dana. Mislim, što je meni bilo stvarno wow, zato što se to njoj to sviđa, ona fura te fazon. I ona sam, da, sam svako se... fura svoj fazon i absolutno, niko... Da, žive svoje život za sebe i kad sam se vratila iz Hollywooda, ja sam rekla sebi, ja želim da budem svoja. Znači, mogu da rade šta hoće, mogu da priđu šta hoće, ja želim, znači, da budem svoja, jer je meni lepo. I tako sam ja krenula, znači ja sam izgradila svoj imidž i onda kad se desio taj veliki hype u svetu, kad su krenule novine, kad su dolazili novinari iz cijelog sveta, već su ljudi počeli drugačije, znaš, da razmišljaju. Mislim, što je meni sad vrlo, nije lepo, jer ja sam ista osoba. Tad i sad. Bili su u fazonu, o pa dobro, ko kika, to ona može da nosi. Ne, ja nekad nisam bila ta kika, ali ja sam bila ista osoba, razumeš? I sad je totalno neka druga atmosfera, isti ljudi i ja sam ista. I to me boli. Iz prostog razloga što vidim i druge ljude koje osuđuju, a uopšte im ljudi ne daju, kako da kažem... Daj mi čoveče vremena da te prihvatim, razumeš, da tu poznam, da vidi ljudi da nisam toliki frik. Da. Znaš, na prvo te odmah suđuju. Osuđivanje na prvu loptu i to je ono što, ono, niko ti ne da zapravo pravo, to jest ne pravo, nego niko ti ne da mogućnost da se ti izraziš i da kažeš, apsolutno. Ok, kao, mogu ja da izgledam kako hoće, ali ono, zar je bitno to ili kako sam osoba ili šta, ili kao što se meni sviđa ne mora, znači što se tebi sviđa. Tako je. Šta bi se desilo, na primjer, da ja nisam uspela, ja bi se dalje borila ovdje. Možda bi se borila dalje. Možda bi propalo sve i mislim, ja sad na samu tu pomislu mene sve to guši. Ja imam tu super sreću što se sve to tako dogodilo i volim i stvarno se trudim da pričam sa ljudima i imam taj dobar feedback na internetu, pogotovo što ja sam se pojavila na hrvatskom Ja imam talenat i ja sam kroz svoj nastup, performance, uradila 7-8 iluzije i ispričala sam kroz te iluzije svoj život, šta mi se sve izdešavalo. Posle te priče
toliko ljudi su se pronašli u toj priči, u mojoj priči, dobila sam sjajan feedback, ja sam pričala sa ljudima, toliko ljudi sam motivisala i mislim da je i to deo mog tog životnog, odnosno, kako da kažem, tog mog puta, da kroz sve to što se meni dešavalo ja pomažem sa drugima, da ih ohrabrim, da mogu da krenu dalje. Da, i pozivam gledalce da pogledaju taj video. To je super talenat, da, super tako talent, se zove. Da, video sam, pogledao sam, super je, pogledajte na YouTube isto. Imate super talenat epizoda sa Kikom. Video da, inače, sam... svaki put kad sam gledala taj snimak, ja sam plakala. Ja sam slušala svoju priču, ja sam plakala na ne, svoju ono, priču. Ne, stvarno, ono, stvarno kako je predstavljeno, ti je neko pomagao u priči da sastaviš oko ideje ili si sve sama radila? Ne, nisam sama radila. Pošto vidim da ima da, baš mnogo posla oko prijatelja Miljan, toga. On je sve, dečko je izrežirao i reditelje, inače, i glumac. On je, pošto si privatno znamo i zna kroz sve što sam prošla, stvarno napravio tekst fenomenalan. I napravio je bukvalno taj performans kako će da izgleda, kako će da bude. Tako da Miljan mi je pomogao mnogo. Ne znam, ja sam, znaš ono kad kaže I'm an artist, samo mi daj da crtam, a ti sve ostalo radi. To sam baš htjela da te pitam, kako si uspala da pored stvari koje radiš, dok crtaš, dok slikaš, da radiš i montažu i da se bakiš sa rasvetom, sa svim stvarima koje su propali. Sviđa ti se kako sve znam da radim. Meni se jako sviđa ovo i mogli bi mi da nabavimo nešto slično. Ovako ja ovako uvijek se uspehnem kad pričamo o ovim velikim stendovima sa svetlima. To je ono, nekako mnogo svetlo menja sliku svega kada se snima video, pogotovo kada imaš ono kontrolu na tome. Ja sam, kad sam počinjala, ja sam samo htjela da crtam. I onda nisam znala da bi trebalo da malo naučim i oko tog video editovanja iz prostog razloga što jako je važno kad ti radiš nešto i da taj tvoj rad bude dobro prezentovan. Moraš da se uključiš, hteo ne hteo, mora da se uključiš. Mislim, kao sad ti kad bi snimio i sad daš montažeru i ne vidi, razumeš šta je, ne vidiš ti šta je uradio. Znači, moraš da budeš uključen u sve to. Ja sam vremenom naučila da radim i video edit, fotografije, tako da bukvalno nije samo ovo crtanje moje, da samo crtam. Ja moram u to da uđe i znanje za video, i rasvetu, ja moram da znam da, na primjer, kad radim te iluzije, da neće si svetlo mnogo da mi bude jako, jer će da mi se izgubi ta crna boja. Neće biti crna, nego će biti siva, što se smanjuje i ta moja iluzija. Neće biti taj isti efekt. Tako da sve to nekako ide zajedno u paketu. Lepo si uspjela sve to da spakuješ, pogotovo kada radiš sama, kao što rekao, to je ono, nevjerojatno mnogo posla i drugačijih stvari. Nisam ja sam vam lepo rekla, nemojte da donosite ništa, imam sve. Da, bukvalno, čak smo pozajmili od tebe par stvari, eto. Super, sada znamo gde, šta, kako. Ali ja sam vremeno, kako je vreme prolazilo, ja sam bila svesna da ne treba samo da ulažem u četkice i boje. Ja sam svaki put kad bila neka veća zarada, ajde da uzmem sada ovu kameru. Znaš, usjećam se, uzela sam GoPro od jedne uplate, jedno svetlo, drugo svetlo. Korak po korak se poboljšavala opet. Volim, sad se meni to mnogo sviđa. Hajde da te vratim na onaj deo o putovanju u Americi, pošto si rekla da si to jako želela i volela i da si upoznala svet. Kako je to izgledalo na samom takmičenju, posle takmičenja, si malo provela vreme tamo? Kako je ovako doživljaj bio? Ja sad tebi ako budem rekla, nećeš da mi veruješ. Ja kad sam krenula, kad sam dobila tu nagradu, inače sam prvi srpski beauty vlogger godine. Znači, to je bilo prvi put te godine 2016. to takmičenje. I ja sam bila tek novu svem o tom i rekla sam ti da sam pozajmila novac za montažu, za sve to. I ništa, krenemo mi za Ameriku. Ja sad, znaš, ono koji ja nemam toliko para, a želje mi je sve to da vidim, da mi bude lepo. Ja ti tako krenem sa 200 evra. I ja. U Ameriku. Hrabro. I ništa, ja sam krenula, mogu da ti kažem da se svješta i vratila se. Posle, kao ne može. Ja sam čuvala stvarno pare, čak nisam ni tela dam i za cigare, samo da ja mogu da odem da vidim tu sve i svašta. Međutim, kad sam ja videla koje su to cene, ništa, Kika, ti ćeš samo da gledaš i da se šetiš da ti bude lepo. Nikad neću da zaboravim, posljednji dan meni je ostalo 50 evra
I ovaj, sad svi su otišli da se ovaj, tamo da gledaju šminku, da gledaju neku garderobu u Beverly Hills, a ja sam želela da idem da vidim Walk of Fame. Mislim, ako si u Hollywoodu, a ne vidiš Walk of Fame, brate, zašto si u Hollywoodu, razumeš, what's the point? I ovaj, žela sam da vidim zvezdu Michael Jacksona. To mi je onako bilo, pošto mi, ja ga volim, znači, i ovaj, inače sam kao mala maštala da ću da budem njegova najbolja drugarica i da ću biti glumica u Hollywoodu, što, u Hollywoodu, što ne znači da neću. Da, eto, već se bila približila da sa ovom pored zvezdice. Ja sam čak išla da vidim koliko ima praznih zvezdica, znaš, da ostane. Da li ima neko mesto neka za mene? Da. I, i odemo tamo i ja platim taksi, ovaj, $45 je bilo i meni ostane $5, ja se sutra vraćam. Ja sam bila gladna kao vuk i gde ćemo da idemo, ja sad ne mogu, vrate, mislim, šta da jedem za $5 i ko, ajde da probamo takose. Ja odem takosi kao $4. Kao najbolji tamo neki, znaš. I ja kažem, to je to, vrati, imam $5, znači sad ću da platim onaj najveći, što ima sve i svašta. Stigo je tacos, brate. To je bilo 9 papričica ljutih. To je bilo, ja sam naručila najljuće što je moglo da bude, razumeš? Vegetarijanski neki ljuti. Znači, ja nikad, ja sam trčala jadna koliko to bilo ljuto. Stavak me ubija, trčala sam u hotel nazad i ga na sebi budalo jedna, jer si morala za $4. Tako da mi je ostao $1 i taj dolar inače i dalje čuvam. U novčaniku mi je onako za sreću taj $1 i reka sam sebi, vratit ću se nazad kad tad. I ovaj, i želim da se vratim nazad i ja sam inače pre prošle godine dobitica besplatne školarine. Dobila sam stipendiju u najvećoj i najboljoj školi za specijalne efekte za filmsku produkciju u Hollywoodu, Cinema Makeup School. I eto, trebalo je da ode, međutim korona se desila. korona se desila, ja sam morala da ostanem ovde. Ja se nadam za par mjeseci ću da idem. Mentor treba da mi bude Vinil, koji je inače šminker Lady Gage za film A Star Is Born. Eto, toliko. Znači, toliko sam uzbuđena da... Meni je to u stvari nevjerojatno koliko zapravo prilika se stvorilo iz nečega što je kao možda bio hobi ili samo proba i zapravo napravila se ambijent gde se stalno dešavaju neke kao nerealne stvari. Znaš što kažu ljudi, to je uspeh, pa kao to je sreće, kao jeste sreće jedan deo faktora, ali kao koliko si ti radila do toga da dođeš do tog momenta da ti zapravo sreća ono, bude ukidaš za nešto što si zaslužena. Ali ti treba da zadržiš sa to, okej, jeste sreća, ali ja sam zgrabila taj moment, razumeš? Znači, ja sam mogla da pustim koji, ja sam sad popularna, eto, video me svet, imam 30 miliona i to je to, sad ću sad ono, sve četiri uvise. Ja sam prepoznala taj moment, to mi je nekako bio znak životni, da ja to moram da uzmem i da napravim sad. To je trenutak, ja sam moram da napravim sad nešto mnogo veliko od toga. Tako da sam posle toga radila sve bolje i bolje. Čak sam bila u jednom trenutku u frci, šta sad da radim posle lutke? A da ljudima bude toliko zanimljivo. To je poprilično to naporni jedan veliki stres. Znaš, da sad ne razočaraju ljudi, šta ono. Da, treba im ponovo dati bilo razlog da zbog čega te prati da i nastavljaju. A inače, to što si mi rekao za Ameriku, si me pitao, svi ostaje ovi pobednici, pošto su svih zemalja, ja mislim 23, da, ovaj, sve smo bile tu, sve su čoveče imale najbolje perike, najbolje sočiva, četkice, razumeš? A ja gledam, majko mila, šta ja imam, nemam ništa, razumeš? Ali još ću ti kažem... ja mislim da sam ja od svih njih imala najveću želju za pobedom, razumeš? I pogotovo što radiš ono uz pomoć štapa i kanapa, pa nekako ti daje snagu, baš zbog toga, da pokidaš. Ako njih je to čoveče, mislim, ja sam gledala takmičenje tamo, one imaju šablone, one imaju sve živo, pazi, ne mora ni da zna da crta je. No. Razumeš, sve imaju na izvolte. Tako da sam ponosna na sebe, baš zbog toga što sam imala veru da ću da uspem, a da nisam imala toliko opreme koliko one. Jer, pazi, ja kad sam krenula u Srbiji, nije bilo boje za body art. Da. Ja sam naručivala, pa čupam kosu s glave, zato što mi carina uzme boje. Mislim, to je strašno. Prenili su te mediji širom sveta, i domaći, i strani, i bukvalno da postoji još neka planeta i ona bi te prenila. Reci mi taj moment kad se se zahuktalo, kada je DJ podelio na svojoj Facebook stranici tvoj video i krenula, ajde da kažemo tako, lavina ljudi, pregleda,
I tvoji radovi su dospeli ono, na mali veliki televizor. Reci mi taj moment, kako je to izgledalo, da li su se izrodile neke prilike koje su ti značile u tom momentu? Jednostavno provodi nas kroz sve kako izgleda. Pa svaki put kad su objavili moj rad, ja sam dobila klijenta. Prvo, ja sam bila jako uzbuđena kad mi pošlju mail ili treba da imamo reportažu, neko intervju. Ja sam bila, joj, šta sad da kažem? Ja ne znam da pričam. Ja sam morala, znaš, kako ću sad, da li na engleskom, da li na srpskom, da treba, ono je glupo sad na srpskom, pošto je to strani mediji. I mnogo sam bila uzbuđena. Imala sam mnogo tremu, ali sam uvijek... I onda sam shvatila da svim ovim novinama pričam jedno te isto. Ja kažem sebi, aj, pusti se budala, čeče, budi svoje, znaš, jer jednostavno ja sam takva. I onda sam rekao, ako su ljudi prihvatili takvu i treba da budem takva. Tako da sam se bila vremenom opustila, kako sam se opuštala, sve više ljudima je bilo to zanimljivije. Znaš, naprimjer, desilo se da sam bila u Italia's Got Talent i kako se završio moj performans, sutra dan su već zvali klijenti iz Italije. Znači, gdje god da sam, u kojoj zemlji da sam u novinama... Da, mene... Gdje si se pojavio, da. Odavno si... Evo mene, već avion, ja sam u toj zemlji. Španci isto jedno trenutko, ne znam koliko ovih vesti su me objavili. Mene su posle... Dve nedelje zvali iz emisije El Hormiguero, najpopularniji show u Španiji, gde dolaze hollywoodski glumci. Mislim, ja kad sam otišla tamo, ja nisam bila svesna, prolazim kroz hol, slike Nicole Kidman, Richard Gere, Tom Cruise, svi koji su bili i Kika je. Kao, šta ćeš ti ovdje, čače? Ja kažem, si li biti moja slika ovdje? Tako da sam bila mnogo srećna i onda mi isto mi je bilo jako čudno, znaš ono, em što te zovu, em ti plaću put, čoveče. Znaš, da, to je neka druga kultura, poslovna kultura koja nema ovdje, nažalost, kod nas. Nažalost, da. I to sam primetio mnogo prilika, ono, navikneš ti ne znaš za bolje što kaže ovdje. Da, da. E, to dolazi, je problem. I onda ti dolazi, ono, kao profesionalna ekipa koja radi profesionalne stvari, drugačije, znaš, sve drugačije, ono. Ljudi, bukvalno što kažeš, ili plate kartu da dođu ovdje, ili tebi plate da dođeš tamo kako god, ono, šta god im je prioritet. Da, sad je čudno da se navikneš na nešto drugo. I kako je sad, ajde, ti koja dolaziš iz Smedereva, koja si, eto, radila sve od kuće ili svoje sobe u početku, si dospela na sve kucenu zahvaljujući internetu. Kako je to izgledalo sve? Kako to je sve izgledalo? Pa nije mi nikad bilo sramota što sam radila od kuće. Mislim, meni je studio bio mali, mislim studio, kako ja to kažem, studio. Zato je tako je nastao Kika studio. Ja sam radila u toj sobi, šta imala, 303, bila sam u fazonu jednog dana će da imam pravi studio i bit će Kika studio. I tako sam ja krenula da stavim na Instagram Kika studio, da stavim na Facebook svuda Kika studio. I meni su ljudi dolazili u tu malu sobu. Mene to na početku bilo poprilično onako čudno, naš dolaziti kroz kuhinju, sve živo. I onda sam ja sebe uhvatila kako ja naribam kuću kad novinari treba da dođu, peri sudove, tamo sprema i sve. I rekao, imat ćeš ti Kika studio, ih jednom pravi, gde neće niko da dolazi. Izdvojni studio. Da, evo nas sad, ovdje ste na studiju. Ali nijednog trenutka ja nisam bila svesna svega tog. Ne znam kako da ti kažem. Sve se mnogo brzo izdešavalo. Jer, reka sam ti, preko noći to ovako bilo. I ja sam bila samo, ok, moram da ispoštujem ljude, te novinare, sad ispoštujem ove druge novinare, ovu emisiju, onu emisiju. Znaš, mnogo mi se sve to brzo desilo. Da. Da ja nisam stigla ni da uživam u trenutku, mogu da ti kažem. Da, znaš, ono, kao, wow, evo te... Nisi imala vremena, tek poslije možeš da staneš i da razmišljaš. Da. I jesi li iskoristila koliko si željela celu tu priliku u tom samom startu, u tom haosu kada je bilo? Pa jesam. Iz prostog razloga što sam skromna osoba, nikad nisam tražila ništa previše i zadovoljna sam svim. Čak evo, na primjer, još uvijek sve to traji. Danas sam u jednoj zemlji, sutra sam u drugoj zemlji. Evo, na primjer, u Kini. Što mi je vrlo zanimljivo, ja imam u Kini agenta. Imam agenta u Evropi, za Evropu, imam za Kinu i za Americi. Za svaki kontinent svoj. U Americi mi je agent Howie Mandel, koji je jedan od članova žirija America's Got Talent, on je Ćelavi.
A u Kini, inače imam 6 miliona fanova, ja nisam znala. Da. Kompletno novo tržište koje ono, nemaš da. Predstavu da si tamo. I to je meni onako toliko zanimljivo da radim sa njima. Ja sam bila u Kini pretprošle godine, 20 dana. Oni su meni, dok sam ja radila, držali kafu i cigaru. Ja sam bila u fazonu, znaš, ljudi, okej, znači, znam, gotivite me, ali ne mora baš toliko. Znaš, kako mi je neprijatno bilo. Mislim, oni su ludi 100% i radila sam dosta reklama na kineskom. Možeš misliti, ja pričam kineski, to je, znači, katastrofa. Si učila na pamet neke stvari ili... Da, znači, ali džabe da staviš i papir. Morat ćeš to da nam posle još dokačimo ovaj. Ne, moraju da, znači, show program je. Tako da, znaš, zanimljivo mi je i mnogo sam srećna što mi je ta moja karijera koju sam htjela samo da zaradim novac od toga što znam da radim. Ja sam upoznala toliko ljudi, toliko kultura, obišla sveta. Razumeš? Znači nekako imam utisak kao, pa ja sam to zaslužila. Znaš, ono, borila sam se, čekala sam trenutak i sve jednostavno dođe jedno trenutka sve na svoje. A kako si se izborila samo sa sobom? Rekla si da si imala nekih teških stvari koje si htjela da prevaziđeš, kako izgledala ta unutrašnja borba? Au, brate, teška priča. Čekaj da skineš vinkova. U tim trenucima kad se boriš sam sa sobom, ne može niko drugi ti pomogne. Mislim, da se ne lažemo, niti psihijatar, niti psiholog, bilo ko drugi. Mislim da je čovek, ili u ovom slučaju ja, sam najjača, sam shvatila kada sam na dnu. Ja sam u jednom trenutku nisam imala želju ni za čim i mnogo sam se bila razočarala u život, u ljude oko sebe, u okolinu. Da sam se našla kako sedim pored kreveta i plačim i ne mogu da verujem. Ali bukvalno i taj moment da ti sediš dole, ja nisam sedala na krevetu. Razumeš? Mislim, znam sad da deluje smešno, ali toliko nisko da ti više ne možeš da odeš niže. Ja sam bila u fazonu, pa neću bre, neću. Neću da dozvolim sebi da padnem, neću da dozvolim sebi da me drugi pobede. Jer ja imam u sebi to lavovsko, ja sam lav u poznaku i moram da se izborim i veliki sam borac. I gledala sam na to, ako ja padnem, ako ne uradim ništa, svi će da se smeju i svi će da budu mnogo više od mene. A lav je lav, znači mora da bude prvi gore. I onda mi je... Deca su mi mnogo pomogla. Toliko sam se, gledala sam ih i bila sam u fazonu da li je moguće da ću da razočaram decu? Da li je moguće da mislim, ja sam njih htela i sad šta sam ja ovdje, razumeš, sedim, kukam i ne radim ništa i pomirila sam se sa cijelom situacijom. I deca koji su mene bodrila za crtanje kad sam radila po zidu, razumeš, znači, definitivno je bio taj moment kad sam ja njih gledala. I rekao sam sebi, sad ćete da vidite šta ja znam da radim. I jednostavno to je, ne znam kako ti, evo sad sve vrijeme gledam, sad pričam sa tobom, ne znam da si primetio, Roki stoji. I njegova izjava, Roki je moj idol. Da, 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 da. Da. Tako da ja bez Rokija nigde ne idem. Znači, inače kad treniram samo Roki. Znači Roki je stvar koja pokreće. I to je isto važno, muzika. Kad sam u tim situacijama, to nema šanse da ja pustim neku muziku, laganicu. To mora da bude Roki i to mora da bude gruvanje, da bude onako, da mi izdigne, da budem jaka i da cepam dalje. Tako da navikla sam, bila sam nisko, pala sam bila i rekla sam sebi, nikad više, obećala sam sebi da nikad više neću da budem u toj situaciji. I od tad sam grizla za sve. Meni se dešavalo 1000 puta da meni klijent da posao, mizerna neka cena. Ja nisam bila u fazonu, ajde, znaš, ne, uzet ću tu mizernu cenu. Razumeš, uzet ću tu i tu i tu i to će da se skupi. Biće toga nešto i to će da napravi neki veći korak pa će biti nešto veće. I nikad mi nije bilo, iako su mi ljudi, neki prijatelji usuđivali kao ti nisi normalno radiš za male pare. Radit ću za male pare. Jer sam bila u situaciji kad nisam imala uopšte para. I to malo je meni bilo super. Tako da nikad nisam tražila previše i kao što ti rekla malo pre, uvijek sam bila skromna.
prijatelj jedan pre nekih, sad ću ti kažem, 7-8 godina, da, ja sam, kad sam videla neki horor, neki lik, ja sam rekla, ja ću ovako da uradim lik. I oni su svi smejali, znaš. Ja sam rekao, okay, smejte se, a ja ću da uradim to. Jer ja tebi ne mogu da opišem, znači to samo ono što... Ne, kad oni, kad mi kažeš, ovaj, ne možeš, skloni se. Znači, skloni se, prijatelju, pokideću, da. Pogrešna izjava. Da, to mi je ovako, ovaj, kako da kažem, ovaj, motivacija, kad mi kažu da ne možeš. Da, u me to često bude dobar motivator, pogotovo kada onako što... Mislim da je Rock baš pričao, ovaj glumac Rock da. I Skečer, da je, kaže, meni je motivacija svako jutro da stanem uza zid i, kaže, zato što sam se tamo našao mnogo puta u životu, kaže, iza nema, kaže, moraš samo napred, kaže, i onda se setim tog trenutka kada... Zapravo treba da se nešto bitno desi ili nešto jače i kao jednostavno ono, znam zbog čega, gde sam, odakle sam došao, gde sam došao i ko sam sada ja. Tako Amen. Da, o, dosta razumem to i dosta ljudi koji teže ka nekom uspehu imaju sličnu struggle, borbu. Ovaj, i to je nešto što se ne vidi u medijima, to je nešto što se ne vidi u, ne znam, ovakvom nekim novim stvarima, ali verujem da dosta ljudi prolazi kroz slične, ali u svojim... stvarima druge priče. Da, ali ne priča se toliko o tome. Pa i ne priča se, uglavnom svi vole da slušaju one... Samo te lepe stvari neke. Šara, tralala, da. Lala. Da. Super, on je uspeo preko noći, evo ga, a zapravo u većini ono, slučajeva taj uspeo preko noći je ono, rezultat da. Nečega što se dešavalo u njegovoj karijeri zbog nečega. Da, pa imam i tih situacija kao, ovaj, mene dosta ljudi ne smatra ozbiljnom, kao pa da ona samo crta. Ko lako njoj, ko zarađuje na YouTube-u crta je. Mislim, ja jednu iluziju nekoliko dana razmišljam šta ću da radim. Pa kako ću da je uradim? Lupam, pustim muziku, cijel dan i gledam u ovaj beli zid. Kod mene u kući je sve belo, zato što tako pravim ovaj sliku ispred sebe. Ovaj, i lupaš glavu čoče sve vreme šta ćeš da radiš. I onda ti kaže neko... Ove, da, pritom dođe sutra dan, postavljaš sve i 10, 11, 12 sati ti crtaš. Znaš, ljudi nisu svesni da to ni malo nije lako. Ja stojim 10 sati, znači boli me kičma, boli noga. Ti treba da radiš i sa levom rukom i sa desnom rukom. Zašto? Zato što nisam imala pare za asistenta, sve moraš da radiš sam. Razumeš, hoću da uradim to, ali nemam tu boju. Pravi boju, jer nemaš para da kupiš boju, razumeš? Znači sve to ima svoju težinu i, ovaj, i onda kažu, e, kao, sad ona crta, vrate, i sad njoj je lako, njoj je to lepo. Mislim, ljudi uopšte ne znaju taj deo, da postoji lak put, svi bismo bili uspješni, je li tako? Pa naravno, to onda ovaj kanal naš ne bi imao smisla jer se zove stepricam uspeha, jel te? Zahutala se mašina, krenula si da radiš mnogo stvari na različitim stvarima, u različitim delovima ove planete. I reci mi sada kako stoje stvari, dok si stigla, može nam odaš neke tajne za budućnost, to jest tajne planove za budućnost? Pa samo ti kažem da pričali smo o video editu, ovaj, fotografiji, u posljednje vreme mi se to mnogo sviđa. I čak ovaj, planiram da se bacim na taj deo neke kratke reklame da snimam, zato što ovaj, mislim da imam talenta za to i hoću to da iskoristim. A inače, sad ću da mi se smeješ, sad ću da ti kažem nešto, bit ću pevaljka. E, a da ti kažem, ne čudi me, ništa me ne čudi. Pevaljka da budem. Da, ovaj, krenut ću u neke ovaj, muzičke vode. I to sam dobila podršku dosta velikih ljudi ovdje kod nas u Srbiji, tako da vidjet ćemo šta će biti od toga. A inače, radim na velikom projektu, radim sa T-Series, jednom najjačih YouTube kanala. Da, na planeti. Tako je, da. I ovaj, oni prave nove kanale, ja ću raditi na jednom od tih kanala, tako da ja sad krećem u Dubaji za mjesec dana. I ovaj, pa kad se vratim, propevaću. nadam se. Ali kod mene se sve dešava spontano i nekako sve što mi se, kako da kažem, iskoči, ja prihvatam. Tako da volim život i sve to što donosi i želim da iskoristim svaku priliku. Definitivno i ono, propuštene prilike, ne dešavaju se često te onako dobre prilike, imaš ono i sam znaš kad ti nadođe neka prilika da znaš ako je propustiš ono možda neće da bude ni sledeće, da. Ali kao možda biće i ne dešavaju se mnogo i sad te prilike jednostavno ono,
treba ih iskoristiti da, maksimalno, da. Što evo, se kaže. Evo, sećam se ovaj, pre dve godine, ja koja sam mislila kao radila sam samo ovde spotove, nema koga nisam radila čoveča ovde od spotova. Ne make-up, nego crtanje sve to. I ovaj, to si mi rekao da mogu da ti ispričam. I ovaj, meni stiže mail... draga Kika, oduševljena sam na engleskom jeziku, oduševljena sam tvojim radovima. Da li si raspoložena da sarađuješ sa hollywoodskim poznatim glumcem Will Smith, ali pazi, dole je povučeno Will Smith, linkovali su ga, znaš? Da, kao slučaj da rezam koji je. Da, slučaj da rezam. A ja kao ono, okej. Okay. Znači, ima neka skrivna kamera i ja kao kliknem na link, znaš, kao to vidim. Kao ja da mislimo znači, isto glika. Ja sam vrištala, razumeš? Znači, i kažem, brate, ne mogu da verem, razumeš, da ti neko odavde od Srbije tebe vidi tamo neki, mislim, neki hollywoodski glumac Will Smith, razumeš, kaže, on je oduševljen kako ti radiš, da li si raspoložena za saradnju, ja mislim, ja sam za sve sam raspoložena. Tako da, ovaj, imala sam te momente kad nisam mogla da verem. To su ti momenti, na primjer, prihvatila sam normalno to kad su me zvali u goste, kad sam radila intervjua, ali mi je mnogo bilo čudno, na primjer, to za taj mail. Ili kao, brate, kako je moguće sad od cijelog sveta, sad oni mene u Srbiji našli, razumiješ, ja sad da radim. Mnogo mi to bilo čudno. I onda sam rekao sebi, alo bre, čovječe, pa ipak si uradila nešto, ipak su ostavila si iza sebe dobre radove koji su pisali svetski mediji. Znaš, tu sama... sa sobom pričam. Ovaj, radila sam, na primjer, sa Anom Delorusso, koja je urednica Voga. Mislim, model mi je bila Barbara Palvin, Victoria's Secret Angel, mislim. I koje, žao mi je bilo da crtam po njoj, razumeš? Znači, imala sam toliko tih provala. Posle, Italija ima talenat, zvale su me da radim za Volkswagen. Da. Radila sam uživo iluziju performance. Kad su izbacili Tuareg, ja mislim Tuareg, onaj, ne Tuareg, Tirkiz, onaj auto, kako se zove, Volkswagen. Tiguan, da. Da. Inače, bio iste boja kose kao ja, tako da je, znači, event je bio brutalan i, ove, i nisam mogla da verujem da se toliko ljudi slikalo sa mnom na tu eventu, a svi su bili stariji. I onda sam bila u fazonu kao, wow, navikla sam da mi klinci ono jure za slikanje, ali nisam znala da mi stari ljudi gledaju. Tako da mi je, eto, imam od 7 do 77 ljudi. Da, baš različita ciljna grupa i svima se ponešto sviđa iz tog grada. Evo, na primjer, i pre tri večeri sam bila gost u srednjoj školi u New Jerseyu. Imali smo Zoom nastavu, ja sam imala kao neki kao motivacijani razgovor i prvo ko izašao kao, mislim, svi studenti iz New Jerseya i samo vidiš jugoslovensku zastavu i Srbi mali, ja, Giga, ja, zimara, sudač. Ima kako nema, da, naravno. Da, show. Šta bi poručila ljudima koji, eto, jure svoje snove i bore se za tako neke svoje vizije i ideje, šta bi njima rekla da ih ohrabriš i da im daš posticaj da nastave dalje sa svojom i spoljašnjom i unutrašnjom borbom? Da nikad ne odustaju. Znači, i kad vam kažu da niste dovoljno dobri, ubedite ih u suprotno. A vidiš sad koji ja stav imam, ali ja sam stvarno takva. Jako je važno, dovoljno mi je samo jedna osoba da veruje u vas, dovoljno je da vi sami verujete u sebe. Ja sam uvek bila inspirisana time što su mi govorili da ne umem i da neću da uspem. Tako da to je dovoljno da ih ubedim u suprotno i ta želja za uspehom. Ali jako je važno ne samo veru u sebe. Važno je da ti želiš uspeh. Jer ti ako nešto želiš, naći ćeš vremena za to. Samo je pitanje koliko želiš. Ja sam želela da uspem u tome što radim. Imam toliko, toliko ljudi me zove. I kao, znaš, želim to, ali imam problem. Znaš, nemam vremena, imam ovo. Ako sam ja imala vremena sa bebom od 7,5 meseci u rukama i sa sinom od 7 godina sama, da nađem vremena da učim noću, da ne izlazim da kafanišem sa drugaricama, onda ne možeš da mi kažeš da nemaš vremena da izdvojiš sebe, a nemaš ni decu, a nemaš ni muža. Tako da, ako nešto želiš, to ćeš i da dobiješ. I ljudi, verujte u svoje snove. Ja sam verovala u Hollywood i bila sam u Hollywoodu i vratit ću se u Hollywood.
Ne, mislim, bukvalno nemam šta da dodam. Ovde možemo i da završimo. Znači, ali stvarno, meni se ljudi smeju. Ja sam bila da vidim zvezdu. Ja sam bila da vidim praznu zvezdu. I rekla sam sebi, kako znam i umem, vratit ću se. I ja radim na tome. I ja želim i ja ću da imam Oscar. Definitivno. Sad te zvonila. Nisi me zbunila, samo ono, mene neke stvari ono kao, ne, znači, ne iznenađuju možda... kod ljudi koji, naravno, ta želja je nešto što je ono, sidro koje te voli. Možda to meni neće voli, da se desi, ali ja neću da zaželim zato što ja znam da sam probala. Ja znam da sam od sebe sve dala, razumeš? I ako ne uspijem, neću da krivim sebe, neću da krivim drugi. Tako da, ljudi, to, ej, slušaš ovoga, slušaj onoga, slušaj sebe i cepaj pravo. I nema šanse da ne dobiješ ono što želiš. Reci mi šta je za tebe uspeh? Imaš li neku mantru, definiciju, kako god to sad nazvali? Kako bi onako karakterisala, ajde, uspeh kako ti vidiš? Pa mislim da je uspeh individualna stvar. U kom smislu? Pa šta ti, šta ja smatram uspehom, ne znači da i ti smatraš uspehom. U mom slučaju ja smatram uspehom da sam uz sve probleme i situacije uspela da ostvarim svoj cilj, a da nisam kukala i nisam osuđivala druge za to što se mene dešava. Da. Aha. Super. Mislim, ono, nemam šta da dodam, odlično rečeno, ovaj, možemo da isečemo ovaj deo pa da stavimo u kratki klip. Ovaj, da. Ne znam šta da vam kažem, super, stvarno Kika, hvala ti puno na druženju, na svojoj priči sjajno. Koju si podelila sa našim ljudima i sa mnom. I želim ti puno uspeha u daljoj karijeri i znam da ćeš da i dalje pokidati i stvarno... Želiš ti stvarno, da ja tebe zovem u Hollywood sledeće godine, da dođeš ne, da snimiš Bog, to, shorts, to se može? Ovaj, da snimamo shorts iz Hollywooda, ali o tom potom ovaj, i mi se penjamo nekim našim stepenicama. Kao što rekao, hvala ti još jednom druženju i nadam se da ćemo sledeću reportažu snimati baš tamo u Hollywoodu. Može, vidimo se. Evo, dogovorili smo se, nema problema, vidimo se u Hollywoodu, vi znate šta treba da radite, dole dube, subscribe i ono zvonce, ovaj, kao što da. Dobro znaš, ovaj, treba da, kliknu, da se klikne, da. Kika će se javiti i kaže jedan poziv za Hollywood. Hvala puno, vidimo se, ćao.